Poštovanje svima, Bojan Nikolić, astrolog. Ovo je prognoza za februar 2021. Da vidimo. Napomenuo sam u klipu za januar 2021. da će biti mnogo teško, a ova godina, znači, od 1. januara do 15. februara. Pa da vidimo šta nas to čeka početkom februara do 15. loše i kad dolazi dobro. Kad kreće bolji period, u suštini ove godine ide lepše sve od 15. februara. Da ponovimo priču, znači, rekli smo 30. januar u klipu, sad idemo 1. februar. Znači, ista priča se dešava, planete su na istom mestu, Mars i Uran prave kvadrat, Mars pravi egzaktan kvadrat sa Suncem, egzaktan kvadrat sa Jupiterom, znači, Uran pravi egzaktan kvadrat sa Saturnom. Znači, to je, da kažemo, neki 5-6 loših aspekata, ili, da kažemo, 3 egzaktno loša aspekta. Merkur je u Vodoliji, on ne pravi nikakav aspekt, na 26. stepenu je retrogradan. Imamo, znači, 3 planete još u Vodoliji, Sunce, Jupiter i Saturn. Ulazi Venera 1. februara u Vodoliju, gde će se bolje osjećati neko u Jarcu, ali opet ide, imaće kvadrat već za nedlju dana egzaktan sa Uranom, znači nećemo ni moći nešto ponovo da se prepustimo uživanjima. I znači Uran kvadrat Saturn, znači za bolesti, panika, stres, siromaštvo, manjeg prijatelja, teško ide druženje, tako da je sva sreća. Imamo druge pozitivne planete u polju prijatelja, imamo Sunce, Jupiter i Merkur u Vodoliji. Znači, Vodolije je pre sve prijateljstvo i to će malo ublažiti, pogotovo što je Sunce i Jupiter su u konjukciji, dve najjače planete. Ali, kažem, neće se to osetiti nešto posebno. Mars je u Biku, Bik je hedonizam, Mars ego i tako dalje, i nećemo isto moći da uživamo, da osetimo tog Bika, zato što je, kažem, nikad slabiji Mars. Dobro. E sad da vidimo, znači, na sve se priča 1. februar, da ne ponavljam, slična je priča kao za 30. januar, što sam rekao u prošlom klipu. Ajde da vidimo šta se dešava, recimo, 7. februara. 7. februara, znači, imamo tu Veneru, što sam rekao, u kvadratu egzaktnu sa Uranom, i imamo Saturn koji je spor isto u kvadratu sa Uranom. Znači, Venera daje novo, Saturn staro, u konjukciji sa Venerom, znači plus minus. Znači, doneće nam raskide u ljubavi, će biti u kvadratu sa Uranom, slobodu, preterana iskrenost u ljubavi, znači emocije će se teško prenositi i tako dalje. Mars i dalje pravi loše aspekte, znači u ovom slučaju pravi jedan loš aspekt sa Suncem, pravi jedan loš aspekt sa Merkurom, i stanje se popravlja, nije kao 1. februara, nije kao u januaru, znači svaku dana se bolje, već od 15. to prolazi februara. I da vidimo, pošto Mars kvadratira Sunce, znači problemi sa autoritetima, problemi sa šefovima, problemi sa egom u tom periodu oko 7. februara u komunikaciji, znači zato što je Merkur u kvadratu malo sa ovim Marsom, ali ne nešto preterano, Merkur je dobra konjukcija sa Suncem, tako da plus minus nije strašna komunikacija u tom periodu. Čućemo se s prijateljima, pričat ćemo, družit ćemo se, ali nećemo uživati kao inače kad su planete tako lepe u Vodoliji i kad Mars bude malo se pomerio sa ovog mesta. Da vidimo dalje. Dobro je da se Mars odvojio od Urana, znači nemamo više tu konjukciju, nemamo taj stres koliki je bio, ali i dalje se to nastavlja. Znači u ovom periodu i dalje nema sreće u ljubavi, i dalje nema sreće u poslu, nema, još se ne završavaju problemi sa zatvaranjem korona, možda bolestima i tako dalje. I dalje panika, haos i tako dalje. Da vidimo još, Jupiter ima konjukciju sa Venerom, kvadrat malo sa Uranom, znači plus minus Jupiter nije loše postavljen, znači kreće malo duhovnost, keš, optimizam, dobar Jupiter, konačno više nije slab. Dobro, znači sve su planete sada u Vodoliji, oko 7. februara imamo 5 planeta od 10 u Vodoliji, znači period Vodolije, druženja, promena, kompjuteri, i tako dalje, sloboda. Ali kažem, ne može sve to da se ispolji zbog tih slabih aspekata na nebu. Da vidimo dalje, Neptun ne pravi nikakav aspekt, Pluton ne pravi nikakav aspekt. U stvari, Mars je već počinje da pravi dobar aspekt sa Neptunom. Znači, polako se to sređuje, u stvari možda smo malo u minusu, ali ne kao što smo bili. Ajde da vidimo šta se dešava oko 15. februara. Znači, kad konačno kreće to što smo govorili na bolje.
i idemo konačno da se odmorimo malo svih tih loših aspekata da prošle loše godine, ove koje je katastrofa 2021. početak, šta se dešava? Pa Mars počinje da pravi egzaktan aspekt dobar sa Neptunom. Mars počinje već polako i sa Plutonom da pravi jedan aspekt. Tako da nije loš, Mars energija, strast. E sad, Mars će biti loš sa Venerom, doneće malo svađice u ljubavi i, ovaj, kažem, plus minus Mars, bar nije slab, imat ćemo više energije, više ćemo uživati, malo ćemo biti, se, da kažem, egoistični kad je hedonizam u pitanju, pošto bi hedonizam, Venera, užitak i tako dalje. Dobro, i bit će možda troškova zbog toga i tako dalje, Mars to govori iznenadnih troškova i to je kroz ceo januar i februar Mars kvadrat Jupiter, kroz ceo januar je bio Mars kvadrat Jupiter, znači troškovi iznenadni i tako dalje. Dobro. Znači, šta imamo? Imamo Mars koji više ne pravi nikakve loše, da kažemo, aspekte plus minus. Imamo konjukciju Venera i Jupiter u Vodoli, to je jedan plus aspekt. Imamo egzaktan aspekt konjukcija Merkur i Jupiter, znači, to je, da kažemo, dva dobra aspekta. Merkur, konjukcija Venera, da kažemo, jedan dobar aspekt, znači, već tu imamo četiri dobra aspekta. U Vodoli imamo, da kažemo, dva, tri loša aspekta od Urana sa egzaktnim Saturnom i malo kači taj Merkur, da kažemo, Jupiter. Znači, barem nema loših aspekata na nebu. Prvi put, da kažemo, te planete mogu malo da dišu, plus minus i dalje pet planeta u Vodoli, i dalje kompjuteri, i dalje nauka, i dalje druženje, i dalje sloboda, svest i tako dalje. Znači, ovaj period kad treba da se posvetimo oslobađanju, da kažem, širenju svesti, nauci, učenju i tako, Merkur konjukcije Jupiter, znači Merkur predstavlja učenje, Jupiter učenje, znači strani jezici, strani prijatelji, to će biti ovaj, zanimljivo cijela godina, pošto Jupiter u Vodoli, Jupiter predstavlja inostranstvo, Vodoli je prijatelj, znači ljudi će imati potrebu da se upoznaju ovaj, sa strancima, da se druže ili ljudi koji već imaju pa će obnoviti možda i tako dalje. Znači taj Jupiter će nositi ekspanziju prijateljstva, Saturn u Vodoli cijela godine će malo to smanjivati, ali ova priča će stajati što sam govorio. Znači Venera je na sredini Vodoli, tu je dalje Sunce još u Vodoli. Znači, ljudi će se okrenuti, da kažem, prijatelji su druženjima, pošto Vodolija prestaja jednakost, bratstvo, jedinstvo i tako dalje. Već će malo krenuti sloboda, već će verovatno malo da se opuste ljudi, ovaj, da li će pakao korone prestati ili će prestati da se plaše malo i tako dalje. Ali kreće ublažavanje, verovatno će sa toplim vremenom kako krene i korona ponovo prestati i tako dalje. Dobro, to da vidimo. Znači, imamo 15. februar već poboljšanje stvari. Ajde vidimo negde 22. februar. Ajde da vidimo, 22. februar, šta se dešava? E, znači, Mars već i dalje ne pravi nikakve loše, znači pravi egzaktno dobar aspekt sa Plutonom, egzaktno loš aspekt sa Venerom, i dalje malo poteškoće u ljubavi, znači ego, problemi u ljubavi, svađe i tako dalje. Znači, osoba ne može se opustiti zbog svog ega u ljubavi, nema strasti, bolesna strast malo i tako dalje, svađe, tuče malo zbog ljubavi, moguće se. Da vidimo dalje. Uran pravi egzaktno ono što smo rekli početkom ove godine, egzaktno loš aspekt sa Saturnom i opet kače malo Merkur. Znači, panika, stres, bolesti, ono što smo pričali, siromaštvo, strah i tako dalje. Opet to malo, taj slab Uran oteža to prijateljstvo, ali te dobre planete u Vodoli malo olakšavaju. Sunce ušlo u znak Ribe i počeo pravi dobar aspekt sa Uranom, znači taj Uran, znači samo sad ima dva loša aspekta, da kažemo, nema možda koliko je umeo u januaru da ima. I Sunce, Uran donosi uticajne prijatelje, jake prijatelje, Sunce u Ribi opet malo zatvara, pošto Riba ovaj, predstavlja izolaciju i tako dalje. Pored, znači, Sunce ima Neptun u Ribi, ovaj, Pluton u Jarcu, znači tri planete D zatvaranje, 4D ekspanzija sloboda, tako da ćemo biti plus minus tako negde. E sad vidimo dalje, Merkur i dalje u konjukciji sa Jupiterom, znači za učenje, za druženje, komunikaciju nije loš, za učenje stranih jezika, komunikaciju sa strancima, stranim prijateljima i tako dalje, upoznavanje. Da vidimo dalje, znači Saturn će biti problema i dalje na poslu, stresu i ono, panika, promene zanimanja, promene nestabilno, nesigurno, otkazi i tako dalje. Ok, dobro, Mars Pluton daje jako tu strast, rekao sam, bit će ono svađa u ljubavi i tako dalje, a Mars Pluton donosi strast seks, tako da će s druge strane biti strasti, ali neće biti te emocije kada je pitanje strasta. Dobro, i da vidimo recimo negde kraj februara šta se dešava. Da vidimo kraj februara. I krajem februara da vidimo ovako, Mars pravi egzaktno dobar aspekt sa
Pluton, znači konačno Mars, ono da ima pozitivne aspekte, dva, da kažemo, dobre aspekte, ali je skoro egzaktno sa Plutonom, ne pravi ni jedan loš. Venera je ušla pored Sunca u znak ribe, tu egzaltirana, mnogo se dobro osjeća, konačno Venera i ljubav, možemo da uživamo malo, se opustimo. Zašto? Venera je dobra sa Uranom, ovde i egzaltirana je u ribi, nema više nikakav loš aspekt, a dugo ga imala, izgleda, koliko smo rekli, dalo od početka januara. Ok, znači Uran, da kažemo, više ne pravi, nema nijedan loš aspekt, ima egzaktno loš sa Saturnom što se nastavlja, ali sa Venerom i Sunce pravi dobar, plus minus, nije strašno. Znači, Mars ima još dobre aspekte, znači u plusu smo sa aspektima, onda imamo Mars konjukcija, Merkur konjukcija Jupiter, aspekt, da kažemo da imamo 3-4 dobra aspekta, i šta je opet smo rekli, Merkur Jupiter, da ne ponavljam, ok, Venera u ribi, šta će nam dati malo meditaciju, mir u ljubavi, samoću, uživat ćemo u samoći, romantici i tako dalje. Venera u ribi da će nam, pored tog sunca u ribi, Neptuna u ribi, malo ćemo biti bliže Bogu, veri, duhovnosti, i pored one priče o nauci, kompjuteri, znanje, nauka, oslobađanje, svesti i tako dalje. Znači i Venera i Vodolija predstavljaju najviše nivoje svesti, znači posljednjak je riba, odnosno i riba, ove tri planete u ribi i tri planete u vodoliji, znači riba i vodolija predstavljaju poslednje znake, znači najviši oblik svesti, riba je božanska svest, kosmička svest je vodolija, i šta nam to donosi? Pa znači malo ćemo osetiti više, više smisla života, više nekim kosmičkim temama, smislu života, proročke ideje, snovi, ljudi će imati genijalna način razmišljanja, znači kad se povezuje vodolija i riba, dobijemo genijalce, vidovnjake, astrologije, najbolje vidovite, najbolje ljude i tako dalje. Dobro, pošto riba duhovnost, vodolija teizam, imat ćemo originalan pogled na duhovnost u tom periodu, verovatno. I celu godinu je tu Jupiter koji je duhovnost. I Neptun je u ribi, ok, u središtu, koji je isto duhovnost. Da vidimo dalje, znači, konačno dolazimo u plus fazu, i možemo malo da se opustimo. To je onaj period kad sam rekao, dolazi dobro vreme, pa ćemo već od sledeće godine, već od 15. februara polako raskrstiti sa tim lošim aspektima, i dolazi bolje vreme, naravno neće naglo, i dalje će biti pritiska, i cela godina će ići polako na bolji bolji. Ja sam već napomenuo u klipu koji govori o lepim vremenima i promenama koje se dešavaju od 2025. do 2033. To je lep, mnogo dobar snimak, treba pogledati, znači u smislu, znači 2025. se dešava ekspanzija, znači najboljita koja će trajati 3 godine, i svake godine će biti sve bolje do 2025. Znači, to nas raduje, dolaze bolje vremena, više nema korone ili neće biti straha, dolazi optimizam, nada, vera, znači ljudi, konačno se oslobađamo ovih loših aspekata koji su bili 2020. Malo ćemo da živnemo dušom, znači da li će to biti bolje zbog korone, bolesti ili zbog ovog siromaštva. Dobro, bit će Saturn koji predstavlja siromaštvo i slab i dalje, znači dalje su aktualni ti otkazi, nervoza malo, tako, inače vodolija uvek donosi brzinu, nervozu i napetost malo i tako dalje. Samo na kraju da napomene, svako ko želi da uradi natalnu kartu, trenutno stanje i budući period, cena je 5000 dinara za sve koji su u lošem materijalnom stanju, 4000, baš koji su u lošem materijalnom stanju, 3000. Natalna karta se radi preko telefona, Vibera, uživo, podatke, broj telefona ostaviću ispod klipa. To je bilo sve, otprilike. Hvala vam na pažnji i prijatno.